Pozdrav ljudi, evo danas su rekli da će biti kiša sa grmljavinom, a nebo je čisto, možda će se desiti popodne nešto, ko će ga znati, ali je dan prelep. Ove, ja bi tako sad uzela da trimujem travu, ali ne mogu zbog ove noge, ove, baš me nervira. Evo je ovde krtica i ovde je krtica. I tamo je krtica i tamo. Znači ona se od tamo preselila, ovdje ide uz kuću. Haos. Vidite kako je danas lep dan. Ovo dvorište je tako divlje. Šta je ovdje? Imamo neko cveće. Vidite, ovo nešto divlje izraslo. Ovo prvi put vidim u bašti. Baš je lepo. Poljsko cveće. Šta li je ta biljka? Ko će ga znati? Ima puno deteline. Joj, ovo treba raskrčiti. Znači, šta ću da radim, nemam pojma. Ovdje mi je lukac. Vidi se. Da vidimo šta rade rotkve. Šta rade rotkve. Ajde, dok je još mokra zemlja, da li mogu da uberem onu jednu? Evo je. Evo je jedna rotkvica. Jedna rotkvica. Da li ima još neka koja je takva? Ko će ga znati sad? Ja ne mogu ovdje da ih nađem, jer je niklo sve i svašta. Znači, one su male. Baš su male. Ovdje je niklo. Pogledajte, za 2 mjeseca, znači koliko sam ja ovo sve sređivala, niklo je ovo. Ovu ćemo rotkvicu da stavimo u džep. Eto da imam jednu rotkvicu da se zasladim. Jao, haos. Da vidimo ove rotkvice. Nešto su požutele, ne znam šta im je, što su požutele. Ali sve su male. Da vidimo ova, da li je možda i ova je mala. Neću da ih čupam, neka ih. Neka uživaju. Šta me briga. To je tako. Idemo dalje, da vidimo šta ima dalje u bašti. Ima da se gleda što je sve i svašta. Ovi, da se prošetamo. Ove ruže su ove godine poludele. Kruške isto zajedno s njima. Hvala, hvala kruškama što su poludele pa ih ima ovoliko. Ne mogu da verujem koliko ima krušaka. I ova kruška je konačno rodila. Biće tu 5-6 kruškica. Eno gore, 1, 2, 3, 4, 5. Biće to dobro. Ovu nisam ni primećivala, nisam ni vidjela da je imam. Trešnjicu smo juče pobrali. Evo šta je sa ovim kajsijama ovdje dole. Aha, evo je jedna kajsija ovdje. Vidite je. Znači jedna je tu. I ovdje dole negdje imaju neke kajsice, su bile. Evo su ovdje. Evo je jedna ovdje. I jedna ovdje, 3 kajsije. I ona je četvrta. Vidjet ćemo kad postanu narandžaste, ako ih ima još negdje na drvetu, vidjet ću. Tako da ono, da imamo kako su komši nektarine. Išla sam da jurim pre neki dan Dobricu. Evo je ovdje krtica. I ovdje krtica, imam krtice koliko hoćete. Kako su nektarine? Boga mi, velike su. Baš su porasle, ne znam da li možete da vidite, ali je dosta olistala nektarina. Tako da, bit će lep. Jao, a ove kruškice su super isto, one su isto jako ukusne. Krivo mi što je ovo granje popucalo. Šta se radi? Vidim da je mokro, pada kiša. A ovdje imam uz drvo ovdje neku kupinu, malinu, ne znam šta je ovo. Ali je procetalo. Mislim da je kupina. Ove, ja sam pokušavala da je skrešem, ali ne ide. Evo mi je i ovdje krtica. Šta da se radi, ima krtica puno. Evo ga, linija fronta. Ovdje je nešto prolazilo. Vidim da je to verovatno fazan. Ove, oni se tu sad gnezde u visokoj travi. Pogledajte vi koja je to trava. Ona je visine meni do ramena, maltene ovdje. Evo, ovaj ovdje deo. Pogledajte koliko je visoko.
meni do ramena. Ovo mora da se neko dovede sa onim da to sve skreše i posle samo da održavam. Ne vredi, ne može, mora. Treba mi još onaj veliki trimer. Ali šta da radim? Travica je super. Porasla je, vreme je za košenje. Znači, verovatno danas kiša su. Rekli su danas kiša sa grmljavinom. Ne znam. Ja se nadam da će to danas da ispada i onda nedelju dana će biti sunčano. Ovde se paradajzni ne vidi. Da vidimo kako su blitve. Blitva će da se izbori. Ona može sa korovom. Ona može sa korovom. Ona će da se izbori. Vidite kako je lepa. I ona će tu da raste cele godine. Imaću blitve. I ovaj gusto će da raste. To je super. I ovaj sledeće godine ću imati isto na proleće. Ona je dvogodišnja biljka. Ali paradajz se ni ne vidi od ove trave. Znači, ovo sve moram da sredim. Nervira me ova loza. Ajde ti tamo. Ne vidi se paradajzić. On je procvetao, pa da, tu je. Tu je, tu je. Još je mokra trava. Idem gazim, u papučama sam. Skroz je mokra trava. A vidite, višnjice već su krenule. Svakim danom su sve crvenije i crvenije. Baš je to lepo. Baš je to lepo. Kupusić, šta je sa njim? Hoćemo li dobiti seme više? To mi je ono... Još uvek se ništa nije osušio. Neka semena će propasti. To smo videli onda prošli put. Ove bubice ih jedu. Šta da se radi? Vidjet ćemo šta će biti s kupusom. Nemam pojma. Evo su ovde ove ruže. Evo mi ga zbunić moj. On je super. A ovde neke lepe ruže. Lepe ruže. Mirišu. Što mirišu? Na ratluk. Pa da, od ruža se pravi ratluk. Gledam da li ima ovde na ovom drvetu još neka kajsija. Nema. Samo ova ovde jedna. Samo jedna, znači, 4 kajsije imam. Pa super, bit će mi veselo. Bit će mi veselo. Sad ne mogu nigde da se provučem kroz ovu travu. Ove travuljine ima svuda, ovde nema jedin. Ne znam gde su mi mačkice, nema ih da me gnjave. Evo, ovo je napravilo sad seme. To će da se rasadi po dvorištu. Definitivno. Joj, evo je ljubičasta perunika. Ali vidite kako je čudna. Hvala Bogu, pa nema onih belih. Ovo je prvi put, evo za 3 godine. Pogledajte kako je lepo. Ovo izgleda više kao orhideja nego kao perunika. Baš je lepo. I ovde su bila 2 cveta, nisam ni videla. Morat ću ovo seme da uzem da rasadim kada bude to gotovo. Ako bude oplođeno, nadam se. Dalje ne smem da idem tamo do onih božura zbog krpelja, ali šta da radim, tako je kako je. Eto, izašla sam malo da vidim, ali ovo je borba sa prirodom, ljudi, ovo treba sve ovo treba raščišćavati non stop. A sad sam onesposobljena, tako da se nadam da ću, kad mi zaraste, ajde za još 4-5 dana, moći da opet istrimujem dvorište, da opet sredim i moram ovaj prilaz, znači to moram, ne može da se prođe do kapije, mora to da se iseče sve. I ovo ovde što sad imam novo, ovde je bilo prazno, nikad ništa nije raslo, eto dok kad je prošao bagir počelo je da raste. Šta da se radi, pogledajte vi šta tu ima sve, ima sve to da se kosi. Znači prvo da uzem da okosim prilaz do tamo, pogledajte, ne vidi se kapija, ljudi moji. To sve mora da se raščisti. Znači, to je sad glavni zadatak. Samo da mi malo noga bude bolje. Inače, počela je lepo da zarasta, baš je super. I tako da, ja se nadam za neka 4-5 dana da će tu da se stvori već ta krastica, korica,
da ću moći normalno da funkcionišem. Sad sam pod zavojem, tako da to teško ide. Eto ljudi, danas smo se malo prošetali po bašti. Nadam se da ste uživali. Idem ja da pojedem ovu jednu rotkvicu. Vidite kako je lepo. Idem da pojedem tu jednu rotkvicu, pa se vidimo u live-ovima. Ljubim vas. Pozdrav!